imamo zajednički jedan jedini cilj. Da vašu decu učimo i naučimo. Da ih obrazujemo i vaspitavamo. Nismo zloće koje hoće da naude vašoj deci, koje im oduzimaju dragoceno privatno vreme. Nije škola kazna, nismo mi nevidi. Dragi roditelji, od vašeg stava, od vaših reči izgovorenih ispred dece, zavisi kakav će odnos imati prema nama. Da li će nas poštovati ili ni podaštavati. Prvo verbalno, onda i stavom.